ti koga gađaš? Sa papa, baga, baba. Baklavu smo konačno napravili i baš se pitam da li će se Magdaleni dopasti. Stevo, ne daju uopšte sek. Magdalena! Bubu, gde si? O, sveto nebo! O, moćne sile! Bacite mi jedno pečeno pile. A može i igračka, što da ne? U tom se javi papagaj sa grane. Ne dajem ništa za gotovanje. To što je bilo ljusko davanje. Prošlo je vreme izmotavanje. Čuti ti pičurino, šta ti znaš? Nebo, ja još uvek čekam. Šarota mi je uspela! To je čudo, probam i ja. E, sveto nebo, baci i meni nešto. Ja sam mnogo gladan. Šta je ovo? Bolim se nisam ni nadao. Moj poklon, a meni ovo. Juš, to boli, šta je? Fuj! Fuj! Pčičurino, no šta ćeš ti da vidiš? A, evo je na terasi. Bubu, Zlato! Magdalena, šta se ovde dešava? S kim se to svađaš? Na koga vičeš? Šta to bacaš? Šta ti je to u rukama? S kim se svađaš? Pa svađam se sa papagajem. Kakvim bre papagajem bre ovde nema nikog? Ajde ulazi unutra. Kakav je ovo poklon? To mi je palo s neba. S neba? Da, ja ti šališ sa mnom. Ne, stvarno, ovo mi je palo sa neba. Fuj bre, šta ti je to u rukama? Brzo ulazi unutra, peri ruke da ručaš. Šta se glupiraš? Jo, fuj. Beži unutra, brzo, ugušit ću se. Magdalena, čao. Ćao svima, sve vas puno volim. Veliki pozdrav paljubaci od mene. U današnjem videu Magdalena će nam pokazati šta je to palo s neba. Mada pravo da vam kažem, ja njoj uopšte ne verujem. Jer kome danas još neke stvari padaju s neba? Ali stvarno, mama. Ma ne, hoćeš ja sada pokušam da ti pokažem da to u stvari nije tačno i da me lažiš. Daj. Evo, sad ću da ispružim ruke i da kažem. Kako si rekla? O sveto nebo, o moćne sile, bacite jedno pečeno pilo. Moram da žmurim? Da, žmuri. Ja još uvek čekam. Ju, ga je stvarno nešto došlo. Gledajno šta je to. Pa ja sam mislila će mi pasti neki francuski parfum ili tako nešto. Gle, meni šta je palo? Varjača. I šerpa. Pa tek sam skuvala ručak i napravila kolače. I gledaj, sad ponovo. Pa šta, da li treba ponovo sad da kuvam? Da. Svako me po zasluzi. Ma daću ja tebi zaslugu. Šta sam ja ovo zaslužila samo? Da. Ajde da vidimo šta si ti zaslužila. Baš me zanima. Da nije i tebi Magdalena neka šerpa pala, a? Šta misliš? Ti se sviđa, babu? Da. Šta je ovo, dinosaurus? Zmaj. A, ovo je zmaj, vidi stvarno. Ju, šta je ovo? Ovo je kao neka lopta, jel da? Da. Aha, ovo je zmajić Transformers koji može da se pretvori u loptu. Hajde da ga otvorimo, da vidimo čemu se radi. I konačno je oslobođen. O, jo, prilično je veliki, moram priznati. Da, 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 da. Ima male okice. Onda, ja, babu, krila. Pravi zmaj. Evo i ovdje imao. Ovo, jao kako je sladak, jao vidiš što ima prstiće. Ju, kao što ima na ovoj desnoj nozi. Ovo bi trebalo da bude šara loptica u kojoj će se naš zmaj pretvoriti. Ovo su body balls, znači ljubimci koji se mogu pretvoriti u lopte. Znači jedna igračkica koja zapravo u sebi sadrži dve osnovne igračkice koje deca najviše vole. To su plišane igračkice i lopte. Ju, gledaj što ima repić. Kao ovo zove strelica. Ćao, bubu! Magdalena, morat ćemo da ga krstimo s obzirom da ovdje na kutiji ne piše kako se zove. Ali hajde prvo da nam pokažeš, to je da pokušamo da ga pretvorimo u loptu. Evo ovdje iza ima jedan Reifeschloss, o tako? E, to treba da se otvori. Hajde, bubac, otvore. Da. I sada, kako to funkcioniše? Znači, ovako, prvo mu uvučemo stomačić, jel da? Da. Ovako, stomačić, pa se naš zmajić pretvori kao u neku kornjačicu. Evo ga, za početak izgleda ovako. Evo ga. Zatim mu uvučemo glavu, tako ovako. Tako se predstavio, da, pa mu se uvuče glava. Ajde.
I na kraju mu uvučemo nogice ovako ovde sa strane i dobijamo jednu, rekla bih kao neku krpenu, sunđerastu lopticu. I sad kada ga budemo skroz uvukli, onda ćemo zatvoriti samo rajfešlost i dobiti jednu krpenu lopticu sa ljubičastim tufnicama. Desi, Zmajo, si živ? I jedva. Evo, to smo sad sve to ugurali i potrebno je samo da Magdalena još zatvori ovaj rajfešlost i da dobijemo loptu. Znači, ovo je jako praktično zato što ovako veliku glišanu igračkicu, ako negde krenemo, možemo vrlo eto lako preneti u obliku loptice. Ujedno imamo i glišanu igračkicu i loptu. Jel da zanimljivo? Da. I Zmaj je pretvoren u lopticu koja izgleda ovako. Evo ovde piše Buddy Balls. Samo malo, gde si? Evo ga. Ko bi rekao da se ovde zapravo krije plišana igračkica i sad se lepo možemo dobacivati kao da je prava lopta. Hvataj, bubu! Evo na kutiji piše koje sve lutkice možete kupiti, koje sve plišane igračkice. U pitanju su 4 mede različitih boja. Zovu se Max, Lily, Sam i Eva. Jer svako me po nešto piše. Ono što je zanimljivo, Magdalena, jeste da se naša zmaja ovde u ovoj kolekciji uopšte ne nalazi, tako da mi uopšte nije jasno kako si ti dobila zmaja. A? Kako nisi medu? Ali dobro, možda i bolje, pošto imamo samo jednog malog zmaja, a meda imamo baš puno različitih i boja i veličina, tako da mislim da je ovo još i bolje. I evo ovde lepo pokazano kako vaše ljubimce možete pretvoriti u loptu. Ali ova igračkica nije samo plišana i lopta, već ima i jednu treću namenu i sad će nam Magdalena pokazati šta je to. Može? Transformišemo loptu u zmaja i pokazujemo njegovu, po mom mišljenju, najlepšu namenu. Možda se pomisli da je ova igračkica ipak za mlađu decu i da je Magdalena prerasla, ali još uvek nije, zato što kažem imaju tu jednu treću jako, jako zanimljivu namenu, ali sve i da je prerasla imamo Stevana, tako da u svakom slučaju nije uzalud dobijena. Reci nam šta zna još. Da bude i... Torbica! Joj, zmaj je u stvari torbica, odnosno ranac. Evo, znači ovdje, gde je rajfešlost, ima mnogo mesta i sa strane, boga mi ovdje. Sada ćemo otprilike staviti tu neke sačice koje nosimo kad idemo u grad, čisto da vam pokažemo šta to sve ovdje može stati. Jedina mana je možda ta što nema nikakvu ručku ovdje da bi se moglo nositi kao torbica ili ne znam, neki kajšić ili ima kao ranac. Ali dobro, okej, ovako nosiš kao plišanu igračkicu, u stvari niko ne zna da unutra kriješ i sve sačice koje su ti potrebne za grad. Pa hajde da vidimo šta to sve ovdje može stati. Prvo što nam je potrebno kada krenemo u grad ili bilo gde jeste novčanik sa parama, jer bez novca ne možemo nigde. Drugo što stavljamo jesu vlažne maramice. Da vidimo da će uspeti da nam stane baš sve ovo što smo planirale. Zatim tu je mobilni telefon. Tu sa strane imaš puno mesta, možeš da ga zaustaviš. Sledeće što imamo jeste jedna divna Golden Rose labela sa mirisom jagode. Ostavlja svetlo, svetlo rozi trag i prelepo miriše. Stavljamo i nju. I poslednje što nam je ostalo, bez čega isto rijetko kad idemo, a to je ogledalce sa četkom za kosu da malo popravimo frizuru. Ajde stavi i to i pokušaj da zatvoriš da vidimo da li su baš uspode da nastanu sve stvari za grad. Aha. Zaboravili smo nešto slatko. Oh, pravo si. Može ovo. O bre, Magdalena, ma daj bre, ne preteruj, pa ta čokolada je velika koliko i sam zmaj, baš može to ovdje da stane, daj, nemoj da se glupiraš. Ali zato bi mogla možda da stane jedna mala bananica, a možda i dve, tri, vidim ja da tu ima još mesta. Ajde sad zatvori, da vidimo da li je uopšte uspjelo nama sve to da stane i da li ćemo moći da koristimo ovu igračkicu za grad. Magdalena, pa mama više ne mora da nosi torbu. Poneseš svoju plišanu igračkicu i problem je rešen. Ujedno nam je i torbica. Joj, ovo izmaja sad baš težak. Šta ste me toliko natovarile? Šta ćemo u sve te stvari? Vidite kako lepo, uopšte se ne vidi da je ovdje rajfešlost, to se ovako lepo pokrije, zakamuflira i ovako te kad otvorite vidite da je to zapravo i torbica. Tako da Magdalena, kada imaš ovu plišanu igračkicu, više niko ne može da ti ukrade torbu, zato što niko ni ne zna da je ovo i torba. Mi ukrade zmaja, ukrade mi pare. A šta će kome tvoj zmaj? Kao što rekoh malo pre, imamo 4 igračkice koje možete poručiti, odnosno kupiti, a najprodavaniji od svih je ovaj brown meda koji se zove Sam. Međutim, pošto ovdje, kao što rekoh, našeg zmaja ne imamo, gledamo, mi ćemo morati sada da ga krstimo. Kako ćeš da mu daš ime? Nek se zove Hector. Hector? Wow, može. Hector je dobrodošao. Hvala. Oj, možda bude jasno.
Gle, stvarno, mi gledamo je našlo prvo četvrtu namenu, a to je jastuk. Wow, znači ovo nije 3 u 1, nego 4 u 1. Ja obično ne volim te stvari koje su 3 u 1, 5 u 1, 10 u 1, zato što po pravilu onda ta stvar ne bude ništa. Znači, nijednu funkciju ne obavlja kako treba, međutim, ovaj mali zmajić me je razuverio, jer zaista može da bude, kažem, igračkica i lopta i torbica, evo čak i jastuk i magdalena, svaka ti čast, baš mi se ovaj zmajić dopada. E sad, još za kraj, ukoliko vam ne uspeju ove magdalenine čarobne reči, ako ne uspete da vam sa neba padne ovako jedan zmajić ili meda loptica, ja ću vam sad reći da možete kupiti, odnosno poručiti ovakvu igračkicu. Možete ga poručiti putem sajta www.tvshop.tv, tamo ćete ga naći među proizvodima namenjenim deci. Ima još dosta zanimljivih igračkica, on je trenutno na sniženju od 13%, cijena mu je 1300 dinara, naravno sa sniženjem, ali naravno na sve to morate dodati troškove poštarine. Tako da nikada ni sa jednog sajta nemojte poručivati proizvode bez dozvole nadzora roditelja ili neke druge starije platežno sposobne osobe, zato što nikada cena nije ta koju vidite na ekranu, već na to morate dodati i naravno troškove poštarine, što bude negde oko 300-400-500 dinara, zavisno od toga gde živite, to jest koliko ste od njih udaljeni i kolika je težina ovih stvarčica koje ste poručili. Na tom sajtu, pored igračkica za decu, ima i drugih oblasti. Imate nakit i modu, fitness, zdravlje, lepotu, čišćenje kuhinja, kuće i bašta, sva što tamo možete lijepo naći ako vas zanima, kao i naše zmajića i mede. Toliko od nas za danas. Nadam se da vam se dopao naš video, da vam se dopao naš novi drugar Hektor. Kako kažemo, Hektore? Ćao svima, hvala što nas gledate. Ćao svima, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate, vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao! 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 Sve vas puno volim! Dovena, dovena.